Pa jako je lijepo pitanje, samo ono posao nije završen, baš mi onako u ovom momentu nije trebalo. Mislim da su oni odradili jako lijep posao i da bar prođu dva dana pa da odmah priđemo u Varaždin. Malo proslavim ovo, mislim da su momci uradili stvarno veliki posao. I ja bih iskoristio priliku da čestam, a u Varaždinu malo kasnije ako možda sačekam. I vama svakako čestitke. Bila je teška situacija. Sigurno da je bila teška i sad da ne bi ja vraćao se unazad, i u meni ima sigurno puno emocija, jer u momentu kad smo mi došli u reprezentaciju bilo je vjerovatno nemoguće ono što se danas realiziralo ili juče, ali eto, učinit ćemo sve da još jedan put, da kažem, obradujemo sve nas i ovaj narod u tom baražu, ali eto, da proslavimo malo ovo što se desilo sinoć pa ćemo još jednom misliti dalje poslije svega toga. Ne znam, stvarno, uopšte ne razmišljam, kajem, sad smo se vratili sa ove utakmice, vidjet ćemo to malo za dan, dva. Svaki protivnik će biti težak. Taktički i protiv Velsa i protiv Kipra i izmjene i sve to, sve se poklopilo, dakle, strateg. Desilo se tako, ajde da kažemo da je strateški bilo dobro. Kad se desi tako, onda kažemo što je trener dobro uradio, da je bilo suprotno, vjerojatno bilo. Međutim, mislim da spremali smo se za sve to, ali najvažnije je bilo da su oni koji su bili na terenu sve dali od sebe da ostvarimo ovaj rezultat. Ne samo ujuče, nego tokom ovih šest utakmica. Harris Meduljan, niko se nije nadao da bi mogao igrati, s obzirom da nije bilo trenutno situaciju u klubu, da ne igra, ipak zagrao prvi minut, vratio, odužio se golovima. Otkud Harris Meduljan na terenu? Jeste vi vidjeli nešto posebno? Ja sam vidovnjak inače. Da sam vidio nešto posebno nisam, međutim vi svi znate kao ja da se radi o kvalitetnom igraču, da je težak period koji živi, da kažem, u svom klubu, ne igra, a mislim da takav igrač, da je njegovo mjesto na terenu. Prema tome on je i danas i juče i prije ne znam koliko vremena bio reprezentativac sa svojim kvalitetima i manama i ljudskim. Prema tome naše je bilo da dobro razmislimo, dali smo mu šansu, ispalo jako dobro, nadamo se da će mu to pomoći da izbore jeste u timu i da još takvih partija u reprezentaciji Bosne i Hercegovine. Koliko je bilo teško sastaviti ekipu budući da su mnogi igrači povrijeđeni, neki zbog kartona nisu mogli igrati, kako će to izgledati tek kad budemo kompletni? Mislim da je, svi zna da je bilo jako teško, ali rekli smo, bez koga nema Vezinga se može, učinili su svi još veći napor da ne doknade to. A sigurno da će biti lakše za sve nas kada se vrate ovi povređeni i oni koji nisu, rekao bi, u onoj formi koju mi želimo.